Ben de burada yürüsün bana bir video. Ben de şu... Bak, bir I dobar dan i dobrodošli u novi video. Naš video se zovem Pravimo čestitku za Sveti Nikolu. Sveti Nikola je sutra. Pa ćemo danas da zajedno obrišimo čizmice, čizmicu, u stvari patiku sa šta opetam, čizmicu. Prvo što ćemo da radimo, jeste da obojimo jeste, imamo ovako, mislim, ono jedan papir od bloka koji sam ja isto da ne bi ja seko sad uvideo ovako. Ja sam seko naspram onog papira, gdje ću da ga zaheftam, da. Imat ćemo tu heftalicu, tako dalje. A mi što se treba da uradimo, da obojimo jednu stranu ovoga. Bilo kaj malo, znači, mi ćemo sad obojiti crvenu, plavu, crvena, plava, zelena. Znači, tri boje. Prvi je crvena, pa plava, pa zelena. Crvena, plava, zelena. Imamo tu mini heftalicu, vidite. Heftalica moja. Vi mene, da, napisat ćemo poruku posle. Vi mene nećete vidjeti kako ja to radim. Nećete mi vidjeti glavu. Ali ćete mi vidjeti samo ovako kako ja to radim. Znači, spremili smo tu vodu. Ima tu vodu. Ne mogu pokvariti, ne mogu da... Sad, ovo, vidite, to je voda, sad se bavati vodom. Znači, prva crvena. Na ceo papir jednu. Mislim, ne na ceo, nego samo na jednu ovako. I posle, kako možemo sušiti brzo, da ne čekamo. Sve novo možemo. I tu mi odmah utikni... Utičnica, tako je, utičnica, gore mi televizor, imam jednu komodu malu tu za igračke i tako dalje, ali baš sad ne držim toliko igračke, nego držim nešto drugo, što ste možda vidjeli u room touru, možda, nisam siguran, radio sam room tour pre, još ne znam ja, 4-5 mjeseci, tako nekako piše, samo jednu stranu ćemo crveno, mislim, jednu ono, jednu ovakvu crvenu tu, ovako tu, ovdje plava, tu zelena, pa crvena, plava, zelena. Sve dole, dok ne završimo. I onda posle osušimo. Dok ne završimo, pa posle osušimo. Primuje se. E. E, tako. Tu je sad jedna cijela strana obojena. Crveno, plavo, zelena. Dobro, sad plavo, znači plavo, plavo. Mi ćemo svetlo plavo. Tu. E, tu. Ne znam zašto. Ćemo planiti ovako da ne primim ruku. Znači da, bojim s ovim. Uvijek mi se izdružiti kad nešto pokažem na kameri, a nikad mi se onako, ne znam nije, izdružiti mi se ono, bukvalno ono samo.
Nisi izostri. Ono, ako ste sad primetili da se mala izostrila. I da, ako nisam rekao. Drugi dan, prijatelj. Tu je jedan prijatelj. Coca-Cola. Coca-Cola ćemo staviti gore, da je televizor. O da, ja. Ja blenam gde mi je četkica. A u čaši četkica. A izvinite se, izvinite što je ovakva čaša, ali nisam mogu bolju da naći. Ono, bolja čaša. Izvinite. Samo izvon, samo malo. E, tako, to je to. Nešto se moram da vidim. Stvarno, plava pa zelena, da. Da li ćete ovakvu zelenu? Znači, evo sam se zaštirao. Da li ćete ovakvu ili ovu? Ja bi ovo onda radio, da vidim da li ja. Ako je sveća zelena, onda ok. Probat ćemo. Ćemo, vidimo. Yes, yes, ne znam da može. Tako. Oj, daj, taj me zovem. Što pali, ništa opet je zovem. Ja sam, ću se potruditi da mi ono bude novogodišnje. Znam tako imaju ono crvene, pa plave lampice, pa zelene. E, tako sam ja mislio da bude papir. Čite vidjeti dok sam stigao, evo ovako, do to, do tu sam stigao. Ču malo popravim. Tu bevo da se ne vidim ništa. Da. Sad, malo. Tu ono kako neče. Crveno, plavo, zeleno, crveno. Crveno ide sad. Pa onda plavo, pa onda zeleno. Malo ću da podebljam. Ovo. Podebljati. Samo je tako. Dobro. Plavo. Ovo, posle ću pokazati kako ono. Aha, evo. Dobro. Ovo. Jej. Gotovo. Nije još malo, ima pa... Crvena, plava, zelena, crveno, plava, zelena i još crveno, plava, zelena. Sad još crveno, pa plava, zelena, crveno, plava, zelena. Vidjet ćemo dok li je ostalo. Pa ćemo onako. I da, rekao sam da ćemo posljediti, posle ovog, čistiti čezmicu sa maramicama. Napisati pisance i zaheftati na ovo, to sam ja mislio. E, tako, cijelata, plava, crvena, plava, crvena, sama nima, da. Crvena, plava, zelena, crvena, plava, zelena, crvena, plava. Ovo, zasnije sam stvar. Ima, osim. Ja nisam sva zato što sam mislila da je zelena plava. Zato što je bukvalno... E sad mi treba zelena, nije mi trebalo onaj put.
Neko skupio staru robu, pa je došla. Izvinite. Pozvamo zemljiš. Eto. Crvena. Još mi sad ni lopov. A znate kako mi se kuca srce. Jako crveno, znači mi... A, mislim da je... Ko? Još me. Dobro. Crveno. Da. Sada smo, znači je naš crveno pretirano. Ali imam više. I malo ćemo potrebiti. S druge strane znači imam više. I zeleno, na kraju lako će biti. Spremno da vidite, 3, 4, 7, kad ti izgleda kada činim. Sad ćemo staviti fen, brzo da ga osušimo. Ali ćemo malo odaliti fen, jer brzo se zapali papir. Ćemo izumamo ovdje. Nećemo blizu. Pitno. A još malo, to sam. Još malo sam to. Pa bukvalno, da se spoji to. I ništa gotovo. Ima? Sve su vam. Sve su vam. Sve su vam. Sve su vam. Park. A vi nećete moći da gledate. Da mi je to... Imamo privatno. Čemo postati. Samo da naći. I slabo vidite ovo, čao. Nego to. Ništa ne radi ovo. Morat ću nešto drugo. A znam.
Simpson Masterum. Drugi. Sa... A mislim, ja sam ništa, nema drugi. Možda što sam ničeo. Ne znam da li će se vidjeti. A, dobro, ne vidi, pa ćemo samo sad. I očistit ćemo očiznicu. Sa. Da nađem desno. Ja, evo ga s marmicom. Skolat ću ovaj. Radim. Mi radit ćemo tu i očistit ćemo. Či. Prvo ćemo raditi sveti čičak. Tu dobro, dobro očistiti mora se. Također. Dobro. Воды. И с этого. Ali nas nije ništa. Izvinite. Da se vidi. Ok.
Oggi se sono io ad andare. Tu? Non mi so. Sam kecil. Adam. Not much. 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 Само сейчас. Что мне треба? Ту? Ага, видно. Там. Два. Два. Три. Чет, да, как там? Без гуга. Чего? Пресновите. И... Пресновите. Так. И можно записаться. Так. Так. Різниці. Бібіо, сонце вам відео, підписуйтесь, лайкайте, коментарі, підпирайте свій канал.